bitnije pobjede. Tako je, puno golova na kraju i datih i primljenih za ekipu Paragvaja. Mislim da je start donao jednu nesigurnost u smislu pristup je bio takav da ćemo lako, da jednostavno treba da doradimo utakmicu. Prosto na ovakvom velikom takmičenju nijedna ekipa ne treba se podceni da mislimo da ćemo lako braniti ili lako napadati ukoliko nismo 100%. To se pokazalo i to je još jedna dobra lekcija za sve nas da pristup mora bude maksimalno od samog starta. Tako da smo se posle kroz utakmicu vraćali polako i dizali neke stvari i popravljali te neke stvari tranziciono, sa smirenijim tempom smo rešavali sve to mnogo jednostavnije, tako da, eto, iz utakmicu učimo i zajedno prolazimo kroz neke stvari zajedno da bih na onoj utakmici koja bude glavna to sve bilo kako treba. Dobro je što su sve igračice dobile priliku, pamti se debi Jelene Vukčević, 3 pivota u rotaciji danas, lijeva krila odlična, mnogo stvari koje ulivaju samopouzdanje, posebno ta širina koja je potrebna za ovako dugo prvenstvo. Pa tako je, sve su to igrači, kako da kažem, tu negde isto godišta i svi su oni vrlo malo, da kažem, iskustvom nisu prošli puno ovakvih velikih takmičenja, svima je potrebna minutaža da bi se snašli kad dođu važne utakmice. Tako da to i radimo i pokušavamo kroz ove dve utakmice da rotiramo što više i da svi dobiju tu neku minutažu, taj neki prostor. Tako da one znaju i svesne su da će dobiti neki prostor koji neće biti preveliki i onda u tom periodu koji dobiju ne žure da pokažu što više mogu. U suštini treba samo su strpljive i mirne i samo će sve od sebe doći. Tako da krila su danas dobila dosta lopti i to raduje, to je i bio cilj jer protiv ovakvih ekipa i treba da krila imaju najviše šansi da podignu to samopouzdanje koje je potrebno za naredni meč. A bekovi su se stabilizovali, u drugom polovremenu je bilo mnogo mirnije i mnogo lepših pasova i za pivotmen i za krila, tako da ide to u jednom dobrom pravcu. Naravno, dosta toga i bude stresno i bude i grešaka, ali to je sve jedna škola za ove igrače koji nisu generalno, da kažemo, prošli puno u svojim karijerama. I za kraj slijedi ono najvažnije, uvijek kažu da je ponedeljak meč prvenstva za Crnu Goru. Jesi saglasna? Tako je. Svesni smo, Mađarska je odlična ekipa, spremamo je već nekoliko dana, zato je malo, možda ovaj Paragvaj je ostao negde pozadi, ne tako u prvi plan kao što je trebao možda, ali je cilj bio viši neki. Mađarska nam je nešto što sledi, što moramo malo duže da spremamo nego jedan dan koji bi nam bio samo sutra, da kažem. Tako da, odlično su ekipa, pokazali su pripremnom periodu da imaju odličnu rotaciju, mnogo dobrih bekova, šutera, jedna generacija koja je u mlađim kategorijama, znači spojene su dve generacije koje su osvajale zlata, i svetska i evropska, tako da nimalo lak posao nas čeka, daćemo sve od sebe i borit ćemo se za ono za što smo došli.